Vi se nalazite u emisiji Lufting. Zdravo svima, vi gledate emisiju Lufting. Ovog puta nalazimo se u Gradskoj galeriji na izložbi skulptura. Vi se nalazite u emisiji Lufting. Ja sam Ivan Milunović, predstavnik udruženja likovnih i primenjenih umetnika Kraljevo i vi gledate Lufting. Večeras imamo otvaranje samostalne izložbe skulptura Vladimira Zahrijevića, umetnika iz Leposavića. Inače, ovaj umetnik je dobitnik treće nagrade na našem novembarskom salonu vizualnih umetnosti i ovde nam se predstavio sa jednim većim brojem skulptura, gde ovaj umetnik vidimo da se bavi savremenim materijalima i pripada nekoj aktuelnoj i savremenoj umetničkoj sceni. Dakle, ovo je prva izložba u drugom delu ove godine i u ovom delu godine očekuje nas jako veliki broj izložbi. Naše izložbe su po 7 dana i već posle ove izložbe tu je i jedna izložba belgijskog umetnika Mišela Brezena, zatim imamo izložbu grafika dve umetnice iz Republike Srpske, imat ćemo izložbu slika i crteža ruskog umetnika Igora Širškova i imamo ogroman broj sve do kraja godine. Ja sam Vladimir Zaharijević, vajar, gledajte emisiju Lufting. Ovo je moja prva samostalna izložba, jako mi je drago da je to upravo u Kraljevu, zato što sam baš u Kraljevu dobio svoju prvu nagradu, tako da sam lepo započeo neku umetničku karijeru, ako tako može da se kaže. A što se tiče samih radova, pa ne znam, ovo je nastalo kao istraživački projekat na master studijama, gde sam se prosto fokusirao na dodir kao osnovni kvalitet vajarske umetnosti, ali ne prosto na tu palpaciju, da kažem, materijala koja je imperativ za nastajanje bilo kog vajarskog umetničkog dela, već i na tu neku, ne znam kako bi to rekao, metafizičku stranu, čulne senzacije dodira i kako to vajar transponuje u jedan gotov proizvod. Tako da izložba je dosta raznovrsna, čini mi se, ali mislim da je baš u tome neka čar, da može dosta asocijacije da izazove. Pa ajde, sudit ću se da kažem da je definitivna inspiracija bila erotizam. Iako je to jedna jako široka tema, ali sa tom temom sam konkurisao na master studijama, što se to posle malo preformulisalo u dodir, ali uspelo je da ispliva, eto, što se vidi i na ovim radovima, kroz boje, kroz materijale i odnos muškog i ženskog. To je možda donekle i onako dosta neka subjektivna tema kroz koju sam se lečio, neka biološka funkcija umetnosti. Mislim da to ne treba niko da zameri, tako treba da bude. Tako da sam dosta ispitivao te odnose muškog i ženskog, i grubost, i finoću, strast, tako se zove ova skulptura koja je ponela treću nagradu na novembarskom salonu, upravo strast. I to je to. Ljubav je bila neiscrpna inspiracija, eto, kroz tvoj rad dodir, čulnost, odnosno erotizam, pa kao mlad čovek, gde danas ljudi pronalazite svoje odnose, pošto smo u svetu interneta i nekako čini mi se da se ljudi više druže preko mobilnih telefona i društvenih mreža, nego ovako da kažem face to face, bez tog nekog pravog čulnog dodira i koliko je dodir zaista bitan za odnos dvoje ljudi. Da, potpuno bi se složio i mislim to već 100 puta ispričana priča i da treba da se ispriča još milion puta. Baš zato sam se nekako u potpunosti okrenuo sebi i mogu reći da nije bilo baš lako upravo zbog tih stvari i zbog otuđenja od drugog, da se preispita šta je to suštinski drugo i mislim da je upravo to suština tog erotizma koji sam ja želela da prikažem. Šta je to žena kao drugo, naspram muškarca, ne samo kao objekt, da dok sam recimo u prevozu gledam kako ti muškarci, ne znam, posmatraju žene kao puki objekt, meni je to recimo malo iritiralo i smetalo, ali sam se s druge strane iznenadio kako sam kod sebe otkrio tu neku agresiju, onako latentno i potisnuto, tako da se nadam da sam u ovom procesu to negde izlečio. Koliko umetnost zapravo cenjena kod nas i gde ti sebe vidiš za recimo jednu deceniju? Pa mislim da nije cenjena, naravno. Sredstva za kulturu su jako mala, to se vidi u galerijama, a opet sa druge strane postoji dosta umetničkih galerija recimo u Beogradu koju su baš pokrenuli mladi ljudi, mladih pokreta, tako da ja u buduće mislim da ću pucati baš na tu neku alternativu jer tu vidim sebe. Mislim da ću se okrenuti svojim kolegama koji su puni ideja, koji imaju šta da kažu i mislim da tako okupljeni ćemo moći da postignemo nešto više i da izađemo iz ove učmalosti. Koji bi bio savjet budućim tvojim kolegama, znači prevashodno mislim na učenike srednjih umetničkih škola? To je jako teško pitanje i ne znam stvarno kako bih odgovorio na to. Možda da kažem taj kliše odgovor, okrenite se sebi,
igrati svoju igru i teriti svoju priču, mada znam da to zaista nije lako i nije rešenje u svakoj situaciji, ali neka bude to, ne znam stvarno šta bi se sad iz ove perspektive smislio sam to.